Ovog vikenda počeće prolećni deo sezone fudbalske Srpske lige Istok. Paraćinski SFS Borac startovaće u nedelju pred domaćom publikom, a dočekuje ekipu Niškog Car Konstantina, koja ima svega jedan bod iz prvog dela prvenstva. Pa naravno da smo spremni, naravno da jedva čekamo to prvo kolo da prvenstvo krene. Odigrali smo 5 kontrolnih utakmica, ono što rezultat nije bio toliko bitan, nisam ni tražio od svojih igrača da svaku utakmicu po svaku cenu dobijamo, ali bitna je bila igra. Ono što je najbitnije što se mene tiče, da smo iz utakmice u utakmicu napredovali i da smo igrali svaku utakmicu sve bolje i bolje, tako da se nadam da ćemo vrhunac dostići protiv Cara i da ćemo i tu utakmicu odigrati kako treba i dobiti. Pa sigurno da je važna i to dosta da se otvori prvenstvo kako treba i pobedom. Naravno da jesu oni posljednji, sve to stoji na tabeli, ali imamo respekt full, lepo treniramo, zategnuti smo maksimalno za to prvo kolo, znamo da je bitno da pobedom otvorimo sve to, doći će naravno i puno ljudi na tribinama i sve to, tako da prva utakmica, svi će to da prate i da isprate to kako treba, tako da mi idemo da damo maksimum i da naravno dobijemo tu utakmicu. Prva utakmica u suštini je najbitnija. Ajde, igramo kući, ali treba, jako je nama bitno za naš moral da ostvarimo pobedu, da uđemo jako i da posle nastavimo taj neki niz i da nakupimo bodove što više možemo do kraja sezone. Pa ekipa Cara je poslednja na tabeli, ali kažem, mi smo skupljali malo informacije o njima. Oni jeste da imaju jedan bod, ali gaje nadu da mogu da ostanu i dalje u Srpskoj ligi, tako da su doveli par igrača sa kojima smo mi upoznati, tako da nećemo prepustiti ništa slučaju, opustiti se tu utakmicu, to je sigurno. Promenili su i trenera, imaju sad dvojicu trenera tandem, trener je Đorđević, Predrag Đorđević, moj kolega, gde smo zajedno bili na licenci, tako da znam i on kako igra i šta radi, i mislim da oni neće moći nikako da nas iznenade. Iako su oni poslednji na tabeli, mi protivnika maksimalno uvažavamo i poštujemo, tako da spremni smo da pružimo dobru partiju, dobru igru, da nastavak sezone otvorimo sa pobedom i da to bude sve kako treba. Uprava Borca nije gubila vreme ovog prelaznog roka. U tim su došla petorica igrača, jedan od njih, Daniel Zlatković, doskorašnji igrač Radničkog i Svilajnca, našao se u idealnom timu Srpske lige Istok prve polusezone. Prema najavama trenera Miladinovića, timu će se pridružiti Aleksandar Kostić, igrač sa superligaškim iskustvom koji je nastupao za Crvenu zvezdu, Radnički iz Niša, Bačku i Loznicu. Aleksandar Kostić je naše poslednje pojačanje sa kojim trebamo sada da još neke stvari oko papirologije, pošto je on imao profesionalni ugovor, ali mislim da će i to da se sredi i mislim da će on biti naše poslednje pojačanje i sasvim dovoljno za ovaj stepen takmičenja i u ovom trenutku za fudbalski klub Borac. Stvarno, ja sam prezadovoljan i ljudi kako su me prihvatili, i uprava i saigrači, tako da stvarno sam zadovoljan s tim segmentom i stvarno sam i pre svega ispoštovan maksimalno sa njihove strane, tako da moram da se održim i ljudima u klubu i naravno saigračima i to i na terenu, da ako ništa, bar ponovim ovu polusezonu sad koja je bila i da nastavim što bolje i da postignem naravno još što više golova, tako da bude bolje i ekipi, cijelo je naravno i za mene je bolje da što bolje igram i da postignem što više povratka. Što se tiče igračkog kadra, ja iskreno mislim da atmosfera je stvarno sjajna, tako da što se tiče igrača, svi se družimo i privatno i na terenu je sve sjajno, tako da maksimalno smo posvećeni trenutno tom cilju da pružimo dobre partije u ovom klubu, da ostvarimo pobede. Našu igru i naš stil igre nećemo menjati, to je sigurno. Znači, ono što ja gajim i što ja želim da moja ekipa igra, to je taj napadački fudbal sa posedom lopte, gde ćemo mi da kontrolišemo ritam i tempo utakmice, da držimo sve u svojim nogama i da dominiramo terenu. Ja nisam od onih trenera koji vole pobede 1-0 i da zatvore nazad. Ja sam najsrećniji kad dobijemo 5-4, znači neka damo 5, primimo 4, ali damo 5. Znači uvek jedan gol više, uvek taj napadački fudbal sa visokim presingom. Tu su malo moji momci imali problema tokom priprema, jer to zahteva veliki rad i dosta trčanja, tako da su malo jače morali da rade od ostalih igrača. Ali kažem opet, to je moja filozofija fudbala i moje shvatanje i od toga neću da odustanem. Na tabeli Srpske lige Istok, SFS Borac je trenutno petoplasirana ekipa. Na čelu tabele nalazi se Radnički iz Pirota, drugo mesto pripada Dubočici iz Leskovca, a ispred Borca nalaze se još i Budućnost Popovac i Radnički Svilajnac.
Pa sigurno da su ove prve dve, tri ekipe sigurno jako kvalitetne, tu pre svega mislim na ajde, Radnički Pirot i Dubočicu Leskovac, gde su stvarno dve ekipe koje stvarno imaju dobre pojedince i kvalitetne igrače, tako da možda, eto, izdvojio bi tu Dubočicu Leskovac, koje igrali smo i taj prijateljski meč sa njima, stvarno su po meni oni pokazali najviše i sigurno možda imaju ekipu čak i za rang više, tako da sa njima mislim da će biti ono možda i najbolji i najteži meč ove polusezone. Mislim da je sada realno da borac bude u prvih pet ekipa i da je tu borcu mesto, može i neko mesto niže, nije bitno, ali najbitnija je stvar da napravimo od borcava stabilnog srpskoligaša, gde će da bude dosta momaka iz Paraćina i gde ćemo mlade momke da uključujemo i da i oni dobijaju šansu i da igraju u srpsku ligu. Sve ovo što mi radimo i što smo pričali do sad, želeo bih se da se hvalim opštini Paraćin koja je to prepoznala i koja nam pruža bezrezervnu podršku i tako da su nam i izašli u susret što se tiče budžeta i što se tiče plata za igrače, tako da smo sve na vreme ispoštovani od strane uprave naše, zahvaljujući opštini Paraćin koja je prebacila taj novac na vreme i omogućila nam da radimo u pravom smeru. Utakmica protiv Car Konstantina kojom će borac otvoriti polusezonu biće odigrana u nedelju od 11 časova na stadionu kraj Staklare.